Pozdrav svima, evo nas u Serbian Games TV, sa vama je Teodor, a kao što svi znate danas je izvlačenje. Samo mi je žao zato što je jedan lik video i on je sve uradio i hvala mu za to, ali 9 ostalih nije videlo i nije uradilo ništa, tako da sam odlučio da dole u komentaru upišete 30, odvojeno veliko sve sub i lupite enter, da se to napiše u komentar, tih 9 ljudi ako vide ovo. Molim vas da vidite ovo, ja mislim da vam nije bilo dovoljno. Tako da ovo izvlačenje koje je trebalo da bude izvlačenje će da pređe u neko veće izvlačenje. Znači, 9 likova do petka da mi se jave u komentar. Sve ću ja napisati što treba radite u komentar. I to je to za ovaj klip. Nemam više ništa da kažem i zato pozdrav.